Na taj put pa ima i ovam gore prema iza Jelen Dola pre... A čuje li se na... Ide prema Ovčaru, Polako. Vrti ja to polako, umeš paparacu, a numeš paparacu. A ne zostavlja ga kad vrtiš? Ide ga vrti ili zostavi? Ne mrsi. Nisi završio školu, nema, to vidiš. Trebao? Neće li ga puste moj... Pa u nebo, razumeš, na kraju u nebo. Trebao? Znaš? Trebao, daj mi jednu aparat. Koje put? Neće se vrati. Evo je ovaj. Završili smo li? Vrti. Ovaj Đeli Ladovin. Nije, jedna grupa je ovdje. Ajmo, pa sad ovaj. Nema mesta za sve. Ajde da vidite kako pogodne. Ono ti je onaj vrh 4 metara više. Čekaj, ja te stupim. Ovčar. Ko je? Pravo? Da, pravo. To je sutra. To su teške reči. Više mislim na glavu. Sad je prilika da ga šuteš ili nikad. Da poljubi me Andre dole.